skandal trese estradu. Isplivao prljav veš, Irma Sejranić i MC Alex zaratile kao nikad do sad, u sve umešale i Olju Bajrami pale su teške optužbe. Nakon što se završila tema o odnosu MC Alex i Jovane Tomić Matore, novinar portala Pink.rs Darko Tanasijević pozvao je Irmu Sejranić da se pridruži Alex. Kako komentarišeš to što je Alex rekla da si morala da opštiš, da bi dobila pesmu, pitao je Darko. Mi imamo zajedničke prijatelje, nazovite ih, to može sve da se potvrdi. Suludo je što neko na taj način želi da me ponizi jer je upućen u neku drugu priču, a nije upućen. Njena prijateljica mi je dosta zla nanela u životu. Što se Alex tiče, taj problem je krenuo zbog Matore, jer sam ja bila super sa Matorom. Isterale su me Matora i Alex iz kreveta, tada je pokazala pravo lice, do tada je bila fair prema meni. Onda je počela da mi pravi neke priče. Ja sam je navukla da ispriča ono čime je htela da me ucenjuje. Da ja imam neki problem, ne bih stajala iza svake svoje reči. Alex koristi Matoru za priču, vidite ton njenog glasa. Ta devojka nema nikakvu satisfakciju u sebi koja bi mogla da je izdigne ovde i napravi je alfom. Samim tim je iskoristila Matoru da ne bi ispala. Meni to nije potrebno. Uspela je da posvađa Matoru i mene, rekla je Irma. Irma je od mog prijatelja tražila novac, a nije ga poznavala ni 24 sata. Tražila je novac za pesmu, ja sam poruku videla. Ovim putem se izvinjavam što sam se dovela u situaciju da ova devojka bude u mom društvu, dodala je Alex. Kiki, uđi na WhatsApp, pošto ovako laže, taj njen prijatelj je i moj. Zamolila sam ga da zaposli prijatelja jednog, rekao je da ne može kod sebe, ali će kod drugog, poručila je Sejranićeva. Olja može sve dokumentavano da pošalje, neka pošalje sve. Ova žena je folirant, koja živi na foru, hvata ljude na foru, istakla je MC Alex. Nemojte da me terate da plačem, imam slike u telefonu, pravile su mi spletke. Sve može da se proveri, imam slike i sve, od jasterisk bite od mene, govorila je Irma. Ova žena se umešala u vezu Olje Bajrami i Raleta. Kontaktirajte devojku, sve će vam biti jasno ko se čim bavi, poručila je Alex. Olja, samo da vidiš, ko te je odrukao i ko je pokrenuo ovu temu. A Rale, ti se javi na ovu temu, rekla je Sejranićeva. Olja te je mnogo pozdravila, dodala je MC Alex. Tek ćemo se terati Olja i ja, rekla je Irma. Tek ćemo se terati ti i ja, uzvratila je Alex. Pričaj ko te je, asterisk bez za cipele, ko ti je otvorio fast food u Novom Sadu. Pošto sam ja ta koju je asterisk bao Rale za pesme, tvoju drugaricu je godinama asterisk bao za pesme, pa ju je uhvatio sa Zoljom. Rale, molite tvoja drugarica, demantuj ovo, istakla je Sejranićeva. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.